neuspeh za zastavljene ciljeve, koliko je to neuspeh za vas? Ja da vam kažem, gledajući utakmicu i ponašanje moga tima i stravičan kvalitet ovoga takmičenja i probleme koje smo imali, znači nekompletnost tima, ja sam zadovoljan. I ja sam i večeras zadovoljan, kažem, mogli smo da dobijemo utakmicu, odlučivala je jedna lopta, ta lopta je pripala njima, kao što je u prijateljskoj utakmici u Kalpedi pripala nama, pa je Jaka Laković rešio utakmicu sa onim, ako se sjećate, šutom iz prodora. To je košarka, danas je to bilo drugačije, eto, malo treba i sreće, neke lopte se odbiju tamo, neke ovamo, i eto, sa jednom loptom odlučivala jedna lopta, ali moje zadovoljstvo je što je naš tim igrao čvrsto, borio se, prikazao jednu dobru, kvalitetnu košarku. Ti igrači prvi put u životu igraju zajedno. Prvi put u životu. Okay. Izloženi su, kažem, velikim naporima. Treba reći da su oni u dosta tipičnoj situaciji. Svih naših igrača. Jedino je Razem Lorbek u svom klubu u Barceloni igrao neki prosek ispod 18 minuta. Svi ostali nisu igrali. Imali su probleme fizičke, bili su odsutni iz košarke, bili su povređeni, pauzirali su puno, a ne možete reći da je Slovenska liga dovoljan kvalitet i dovoljno jako takmičenje. Tu su neki igrači i igrali neku minutažu. Dok za razliku od drugih timova igrači su igrali. Znači imali su potrošnju, imali su na svaka 2-3 dana utakmice, jake treninge, što naši nisu imali. Ja kažem, što se tiče entuzijazma, motiva, zalaganja, niko ne može reći da je Slovenija razočarana. Niko. Jedino neko ko ima loše namere. Takih ima, ali... Bože, zašto nije bilo tečnosti u napadačkom smislu igre? Zato što oni, ja sam tražio da odigramo napad sa 3-4 dodavanja, sa 3-4 blokade i imamo mi tu taj napad. Međutim, ti mora više vremena da provede zajedno. Oni su nam ulazili u liniju dodavanja. Igrali su dosta čvrsto, pogotovo na centrima. To je bilo jedna kontakt igra i tu smo odustajali. Možda bi bilo bolje da smo to uradili, ali kažem, na time outu sam ja tražio da odigramo, imamo neke akcije, sad nije bitno kako se zovu, da odigramo iz kontinuiteta, skoro passing game, skoro bez driblinga, pa da onda napadamo. Međutim, znate kako, utakmica je to, pritisak je, oni su igrali čvrsto, oni su tim koji nekad igra nepredvidljivu odbranu, oni, jer Litvanija ima talentovane igrače, uđu ti u liniju dodavanja i poremetite. I onda smo mi odustajali i igrali više sa driblingom. To je tačna konstatacija. I onda u momentu kad smo tražili momentu odluke, imamo nešto što se dešava. To su mladi igrači. Oni su napravili mi smeč, na Goranu Dragiću je visok igrač, čini mi se Avtokas, ispod koša je na Mirzi nizak igrač, znači ja se udaljim od koša i tučem ga prodorom. I tražim dva bacanja, koja 100% bi imao, na jedan razlik je za nas. Pre toga Jaka Laković hoće da doda loptu najbolje nameri, baci je tamo na tribine. Ali ja neću da krivim ni jednog igrača. Zalagali su se, borili su se, teško im je u slačionici. Ja sam im lepo rekao, dajte sve od sebe, ostalo je moje. Znači, to je za vas prvi korak prema Eurobasketu ili zadnji ove reprezentacije? Kako mislite, prvi ili zadnji? Mislim, da li ćete nastaviti s radom? Nije razočaranje to što taj rezultat? Ja, za mene razočaranje nije. Jer jedna zemlja koja je među najmanjima ovde, jel, koja ima 2 miliona ljudi, ja sam mislio da i Litvanija ima 2, ima 3, kažu, i koji ne dođe 6 igrača najbitnijih, možda najbitnijih na papiru po rejtingu, ako je nezadovoljna, onda to nešto nije u redu. I celim pripremnim periodom i ovim utakmicama ovdje. Da li smo zaboravili da je Italija sa 3 NBA igrača na polju? Da li smo zaboravili da je Srbija visila o jednoj lopti? Da li smo zaboravili da Turska vice šampion sveta nije ovdje? Da li smo zaboravili da je Novicki sa Nemačkom nije ovdje? O čemu mi pričamo? To može samo neki... Može neko da kaže da se naša igra nekome ne sviđa, naš način, naš model igre. Ali što se tiče rezultata, ja mislim da je on tu. Pogotovo oni koji su došli i vidjeli kakav je ovo jako takmičenje.
videli kako je ovo jako takmičenje i kad izgubiš od Makedonije, onda ti se čude kao. A kad Makedonija sad dobije Litvaniju i igra briljantnu košarku, sad se više ti ne čude, ti što su filozofi što su pisali da Makedonija nije nikakva i da Makedoniju treba dobiti. A mi smo sa Makedonijom imali problema u Ptuju bez njihova tri igrača. Prema tome, evo pogledajte, iz naše grupe je, ako se ne varam, i Rusija. Jel ima poraz Rusija do sad? Nema. Znači, grupa nije bila tako slaba, ako što se, znate kako, vi to znate bolje od mene. Ima nas razlika. Treba svejedno dati jedan komentar, stručni savjez. Kad su mi ćemo komentar dati, Ja sam lepo rekao, kad se završi takmičenje, svaki kulturni svijet u svakoj zemlji se daje, završi bilans takmičenja. Mišljenje stručnog savjeta, mišljenje saveza, mišljenje moje, mišljenje igrača, svih. Hvala Bogu da će da bude. Ne tražite sad, ne sad. Ne, htio se samo reći, neko isto Krenco i Kramataj Vanco i ni Bedelje, bar im olimpijade. To mi smo stigli, to je pitanje sad. Tvoj komentar na to. Nemam ja komentara na neko što je neko nešto rekao. Savez je ozbiljna ustanova, savez će da razmatra, ima stručni savjet i svoje organe i doneće stav. Eto, to je to.